Pola tima nema. A je rašak, k'o da je betoniran. Sala, ajmo, Sala, ajmo, ajmo bre, jaco, ajmo vas dvoje bre. Ačo! Ačo! Može, a? Šta ćeš dole, bigaj ovdje? To će žena da reši. Kako će da reši? Kaži, molim te, kako će da reši? Ovo će na Facebook da izađe. Motkom će da reši, a? Nemoj, aki. Nabijate, zvuči u vama, levo. Tako je, ajmo, vesu. Ajmo, ajmo sad, ajmo. Ej, važi. O ne jebote, Bogu. Dobro je, Veso, dobro je, Bekovski. Ma Bekovski, nemoj se jebati. Da, ima Jugo tamo da promeni, on ne vidi ništa. Preoliviski vidi da je jebote. Evo, šepe. Ure, igre povučenije, malo su ti juzica. Igre povučenije. Naša. Tako je. Čuva loptu. Evo ga Vesa odmah, veki. Tako je. Vratimo je, veki. Tako je, ajmo do noge. Evo ga aca. Hajde, Bozica. Boško. Bole. Juga. Faul! Ova dva su bila ofsajd, joj. Ova naš. Eto, faul! Pa nije bio, viš da nije. Nije sudija svirao tim. Nije bravo, još! Tako je! Ajmo, glavu gore, Sale! Raširi malo! Raširi to malo! Ajmo, imamo. Jugo, što se vraćaš, bre, Jugo? Kaži mu pre. Opsaj! Pusti ga u opsaj. Opsaj! Tata! Sam je pao! Sam, igraj. Sam je pao, bre, sudija! Sačekaj, nije bio faul, ali je... Ajmo, nije svirao ništa. Ne. Ovo je bio faul iza nas, neće da bude. Pa nije bio faul, jebote, si normalan. Nije faul čovjek sad. Ali nije faul bio, čovjek je svirao, zašto se povredio, jebote. Da bi nas prekinuo. Nemoj, jaki. Ajde, Beli. Aj, gol, bre. Jedio pečku, jebote. Ajmo, aco! Zamunimo ga je, majke mu ga radimo. Ovo je vidio su sad na bombu. Ka jebeva, majku, vodi. Leđa! Ajde, premesti je. Ušla! Jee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 
Offside, offside! Alo ima snimak, offside je! Offside! Da li je moguće ovo? Sudija, pokazat ću ti snimak kasnije. Pokazat ću ti snimak da vidiš koliko je bio u offside-u. Kome si ti rekao to? Sudi. Pa gde nije bio offside, vidit ćeš kasnije. Dva metra je. Tata, isi se naljutio na sudiju. Nisam. Ne može! Tako. Dobre. Pa ne može ni faldu. Dalje, dalje s loptom od igrališta, dalje od igrališta. Bravo, Sale!
Daj mu kartu, sudija! A daj mu kartu, bre čoveče, jebote bol! Nema gola! Nema! Zašto može bude? Kako može bude? Kako nini silno? Nini dao znak da se... Kako može? Jugo! A njima pušta! Prvo leži igrače na zemlji! Jugo! Nisu pušta! Prvo leži igrače na zemlji, ne može da... Jugo! Jugović! Ne može se vraćati bez tujne u ovoj liniji. Ne, no, vidite kod nam udao, op. Znači, ovo je samo tu. A? Ajmo, požuri malo, oco. Koliko imaš, sudija? Ajde, daću ti još dva, ajde. Ako naši minuta je 10 minuta. Koliko imaš? Tako, ajde kure. Koliko je? Ajde, moć! Sad nije bio. Tvorimo se veso, hajde. Luci bre, hajde. Evo ti ga šale bre. Molim, aki. A možemo mi jednom da donesemo bicikl kad budeš ovdje igrao futbol? Možda, pusti me sad snimam. Okay. Sudi je navija za njih. Da vidiš kad pustim ovi 10 minuta. E, ali gušti je gledati, brate, razumiješ, baš ono slika u fulu. Jer... Momci, uživajte, vidimo se. Bravo, tako. Dobro, igra. Dobro, Bucko, dobro je, Bucko. Bravo, Bucko. Sad će pivo. 4 minuta, ajde. 4 minuta tamo go, ajmo da tamo go. Ajde, vesti, daj, ajde, prvše malo, ajde. Ajmo, 5 minuta, sad. Gađaj jugu. Igraj sad. Tako. Ajde, odaljite se vas trojica. Tako, lepo, lopte, gledaj, tako. Bravo, idi, bro, idi, ajmo. Ispom. Udari ga slučajno. Ljudi, ovo ima i ton, jebate.
Evo da stupi dole. Nazad! A ti si imao šansu onog prvog, kad je gole dao. Evo sam već imao i Juga, imao i... A ne kažem ja to. Ali ja ti je dao igrač, kad ti si u... A goma ti ušao prvo. Pa je dobro, ja bih ga popolje to. Sad nas ima. Ima i onaj, kako se znači, znaš, lakše je gledati... Sa strane, jasno. Ajmo, ajmo, ajmo! Tako je, bar još jednu šansu da napravim, ali nećemo ništa da uradimo, jer će kraj. A to je kraj. Tako je, ajmo, ajmo, ajmo. Razvuci, razvuci! Ko deca, razumiješ? Razvuci! Vidi ovu loptu. Ali što u ovom belom da dao? Pa nije, znaš kada potrebe da se da vodi igli. Ovdje je prazo prosto da je belo. Pa svi idu dole, ja ne znaš šta će dole. Šta je bilo? Ovo je muli. A zato što si trč? Ovo mi ne da loptu. Zato što si trč? Mora se tako. Jeste rukavice ovo, ej. Bitke to raša da igra.